Voditeljka Jovana Jeremić, sudeći po svemu, je fatalna žena. Ne samo za aktualne partnere, nego i za bivše. Mi smo stvarno veliki prijatelji, vi to jako dobro znate. A šta će da bude u budućnosti? Triput ću da merem, jednom ću da sečem. Ja sam vrlo ozbiljna žena i sve moje veze su bile ozbiljne. Vi to jako dobro znate. Ja ne umem niti kombinacije, ni bilo što. Ako uđem u vezu sa fudbalerom nekim, onda će to biti neko ko je zaista ozbiljan. Jedino, tu je, ja volim starije. E sad, pa, ovo su mlađi priče. Ali ja šta ću ja? Ali ja kažem, šta ću ja? Mislim, ja stvarno mislim da uz mene ide neko ko je stariji. Otkrila je da više voli muškarce sa prošlošću i ističe da ne voli mlađe. Ja sam neko kome treba neka stabilnost, kome treba čovek koji je u svakom smislu, koji će li sutra da bude podrška. Znaš, to zaista mora neko, pa mora ostvare muškarac. Sve je to lepo, naprimjer, ja ne isključujem mogućnost da to bude možda neko iz futbala, a da ne bude iz reprezentacije. Bez obzira ko mi se sad utvara. Pa neki trener, neko koje, ili neko koja se nekada bavio futbalom, a sad je poznat biznismen. To su likovi koji generalno mogu da se uklope ono što, gde ja sebe vidim u budućnosti. Neko ko je stabilan, ko je razveden čovek. Ja, moj prvi muž je, ima prošlost, znači moje brak iza sebe i djete. Ja nemam problem sa tim. Ja čak volim muškarce koji imaju prošlost. Ja ne volim da je čist u tom smislu da je samo momak. Jer onda imam opterećenje da moram da mu rodim i tako dalje, a ovako sam slobodna. Poznato je da je veliki borac za pravdu i da svoju karijeru isključivo gradi radom. Da, pa sigurno da. Pa kad se budem udala drugi put, mislim, ja to ne krim, ja se nisam razvela da bi bila sama, imala kombinacije, bila švalarka političarima kao pojedine iz javnog života. Za mene se zna da je mene probio na estradi i na i medijima moj rad. To Deljančević jako dobro zna, mi smo nule krenuli zajedno. Apsolutno bih volela da se ostvarim još jedan put kao majka, ali ne sada. Kroz nekoliko godina ja sada zaista želim da gradim karijeru, neke materijalne stvari sebi da obezbedim, kao što je stan. Ovaj stan mora da se opremi, mora da se renovira, ima puno posla, oko toga treba mnogo para. Ja to sve sama guram, svojim radom. Nema sumnje da postoje stvari koje ovu damu umeju da zabole. Jedna, da kažem, izdaja, prijateljska nakon razvoja, pre svega ljudska izdaja, ja sam izgubila glas. I to, na primjer, niko od vas nije znao. Kroz jutarnji, meni se sad glas, kao što vidite, vraća polako. A vratio mi se u momentu kada sam rešila da oprostim tom čoveku koji me je izdao kao osobu, kao prijatelja koju poznavao 15 godina. I negde, to su stvari koje mene zabole. Kad me pitate šta me zaboli, izdaja me boli, jer ja sam neko ko je veliki prijatelj, veliki brat, veliki drug. Uvek sam tu za svoje prijatelje. Kada me neko izda ili kada pokuša da me omalovaže, da me stavi na mesto koje meni ne pripada ili da zloupotrebi neku moju životnu situaciju u kojoj se nalazim, mene ti razočaraš, i onda posledica mog razočarenja je u tom momentu bilo gubitak glasa.